Ovoga puta ja imam goste, jer to je vreme da i ja nekog ugostim. Dobro jutro. Sa nama je pukovnik Milorad Đošić ispored Srpskog kulturnog društva Ćirilica, odnosno Srpskog kulturnog centra Ćirilica. Ćirilica Beograd. Jeste, to je centar za održavanje našeg pisma, da Jeste. Tako kažem. To je centar za održavanje našeg pisma, za borbu za Ćirilicu i Srpski kulturni centar je centar za kulturno pisanje. Možemo da kažemo na koji način možemo da održavamo Ćirilicu, a na koji način se to dešava i u principu šta je do nas, šta možemo da promenimo? Gledajte, u zadnjih 7-8 godina je dosta toga urađeno. Udruženje Ćirilica, u kojem sam i ja, je se, da kažemo, lavovski borilo za održanje, odnosno za vraćanje Ćirilice u upotrebu, da kažemo, ne samo u Beogradu, nego širom Srbije. Dosta je toga urađeno i bez, da kažemo, bez entuzijazma nema ništa. Šta podrazumeva entuzijazam u ovoj priči? Entuzijazam podrazumeva pre svega na... Mi smo poslali, recimo, na hiljade mailova. Na hiljade mailova, na hiljade molbi. Na hiljade, da kažemo, zahteva, na desetine, recimo, zahteva da ljudi vrate Ćirilicu tamo da je obavezno, jer Ćirilica je po Ustavu Srbije, a to je član 10, zagarantovana i Ćirilica kaže ovako, srpski jezik i ćiriličko pismo i tačka. E sad, što neko tumači zakon kasnije drugačije, to je na neki način ne samo nedostatak zakona, nego i ljudi tu, da kažemo, ajde, izmišljaju toplu vodu. Da. Jeste, na neki način, da kažemo to. Tako da smo mi uspeli da dosta toga učinimo, recimo, ja kažem, dosta puta gde god sam gostovao. Nego mi smo stali kod Ćirilice i kod državnog načina, odnosno načina strane države da se nešto promeni. A to je, pretpostavljam, uvođenje ćiriličnog pisma u dnevnu štampu, u sve udžbenike, u neke osnovne, da kažemo, pisane forme. Gledajte, ono što sam malo pre napomenuo, znači, sam Ustav lepo priča i kaže o Ćirilici praktično u dva reda. E sad, šta je nama činiti? Sad što ste, država je počela nešto da radi u vezi toga. Uvek mi kažemo, ima finih i da kažemo smernih ljudi i u državi i dole, recimo, evo malo pre ste videli Srbija puteve, ste prikazali stanje na putevima, oni su dosta toga recimo učinili da se širom Srbije recimo promene saobraćeni znaci gde piše tamo gde treba da piše Ćirilica, tamo gde treba piše Ćirilica i Latinica. I Latinica ima i dva pisma, da. Ima, zavisi kako, gde, na kom putu. Recimo, nije potrebno da se, recimo, u mom selu kod Pirota piše i Latinica i Ćirilica, ali bolje je nego da piše samo Latinica. I to je to. E sad, što se tiče dece, gledajte, nas često optužuju da smo mi neki ćirilični talibani, što je netačno. Mi se samo borimo za poštovanje Ustava i da bude onako kako treba. Naša deca uče Ćirilicu na srpskom jeziku i ne znam da li je još uvijek zastupljeno ono jedne nedelje, odnosno jedan pismeni zadatak se piše latinicom, a drugi se piše Ćirilicom. E sad... Mislim da je to samo u jednu ili u dve godine školovanja. Ali gledajte, mi imamo sada u programu dečijem imaju recimo engleski jezik i kao drugi recimo francuski. Znači on piše engleski, francuski i još ako srpski podeli na Ćirilicu i Latinicu, znači tu je zastupljenost Ćirilice bukvalno minimalna. I šta onda dete radi? Dete ide, prihvata pismo ono kojemu se nameće i on kaže meni je teško da pišem Ćirilicu jer sam ja navikao da pišem Latinicu. E, protiv toga se mi borimo da, znači Ćirilica bude jedno, da kažemo, obeležje srpskog naroda, jer ono stvarno jeste. Moram da kažem da naše deca danas u školi retko i pišu. Oni koji moraju, izvoljevaju, da vam kažem, u velikoj meri. Gledajte, kada smo, znači, kao obeležje, sada da se nadovežemo na ono, znači, obeležje srpskog naroda jeste ćiriličko pismo. Latinično pismo je lagano ulazi sa zapada i bukvalno
je to pismo poslužilo za latinizaciju, Srba putem takozvane te Gajevice latinice, je li tako, koja je ušla u među Srbe i lagano krenula sa zapada na istok i došla recimo do Beograda, Srbije. Nama trenutno nije Beograd toliko, verujte mi, zanimljiv u smislu kao tu se kao nešto uradilo. Recimo sva pozorišta su sada svoje sajtove imaju na ćirilici, škole. Evo, recimo noćas nam je stigao jedan mail da osnovna škola Sveti Sava u centru Beograda na Vračaru ima latinično pismo, pa ja eto ovom prilikom molim direktora da u skladu sa zakonom, odnosno ustavom, promene taj njihov, kako se zove, sajt i verujem da hoće, jer i to su fini ljudi koji su u našem komšiluku u Skerlićevoj 12. I to je bukvalno naša borba. Ne protiv latinice, nego za ćirilicu. Jer, gledajte, imamo još jedan, kako se to kaže, jedan segment u svetu po internacionalnom standardu 639, svako ima svoje pismo. Tako, mi imamo svoje pismo, Srbi su obeleženi kao ćiriličko pismo, Bugari također, Makedonci također, naše zapadne komšije su obeležene latinicom i zašto bi mi, znači, sada njima uzimali pismo, odnosno dolazimo u jednu, da kažem, opasnost da naša nematerijalna baština pređe u njihovu nematerijalnu baštinu. To znači uzimamo nešto što nam nije neophodno jer mi imamo svoje. Tako je. Mi svoje pismo imamo, nije potrebno uzimati tuđe i to je to. U prilogu koji smo imali priliku da vidimo danas tokom jutarnjeg programa, nešto ranije pre nego što ste vi stigli, se kaže da čak 70% građana naše zemlje koristi latinično pismo. U tom smislu da je ćirilica baš nepravedno zapostavljena od strane nas samih. I da pojasnimo ljudima, to bi bilo kao da smo zapostavili sami sebe, nekog svog rođenog, oca, majku, brata, sestru, decu. Upravo je to znači cilj borbe. Gledajte, ja moram budem pošten ne samo prema vama, nego i prema svima. Do petog razreda svi mi manje više iz 50 i neke smo pisali ćirilicu. Onda su nas u petom razredu prebacili na latinicu i mi smo to pisali recimo do, ja sam pisao dok nisam došao u Beograd, dok nisam počeo da stanujem 2001. u Beogradu i onda sam stvarno pogledao i oko sebe sam video samo latinicu. I onda sam rekao sebi, e pa vratit ćeš se na ćirilicu, kao što se i potpisuješ, a potpisujem se ćirilično odavno i to mogu i da dokažem, recimo u jednoj knjizi. U potpisu. Ne samo u potpisu, nego recimo jedna knjiga iz 80. godine gde su neki moji drugovi se potpisali i svi latinicom, a samo jedan moj dobar drug, Miodrag Petričić, je, i ja smo se potpisali, znači ćirilično. Eto, i to je to. I onda, i verujte, vrlo brzo može da se preokrene, da se čovjek vrati nazad, mada ruka neki put i danas krene... Malo da pomeša. Jest, mislim, pomeša se, ali se brzo vrati. Znači, ali, i što bih rekao, naš prost seljački narod ima navika, ali ima i odvika. Eto, i to je to. Ajmo još jedan apel za one koji imaju malu decu, za one koji imaju školarce, za one koji imaju srednjoškolarce, da kažemo. Najlakše se prevrnemo na latinicu tamo negde u srednjoj školi. Čini se da se brže piše latinično pismo. To je zabluda, stvar je navike, želje i volje. Hajde da čuvamo ono što je naše, a ono što je tuđe ćemo poštovati. Jasne. Najbolje je ako poštujemo ono što je naše. Jeste. Eto, da se, znači, nadovežem na vas, roditelji, nemojte da vam bude teško da vašu dečicu učite ćiriličkim pismom i da oni još kao mali krenu, jer kad pogledate, ćirilica je malo zaobljena, lepša, okruglija je i odmara oči, a to je još pre 39. znači 38. 7. godine u Nemačkoj neki doktor Weber je doktorirao u strašnoj Nemačkoj 30. godina na temi ćiriličkog pisma, koje je stvarno najidealnije za oči, i to je to.
Što će reći, imamo više karaktera i više razloga da volimo naše pismo. M je lepo, M odmara oči, M je zaobljeno, što kažu, nema špiceva, znači ne nagoni na agresiju, jeste, kako kažu psiholozi kada kontrolišu nečije rukopise, u zavisnosti da li su špicasti i tanka slova, oni to kažu, sad to nagoni na agresiju. Nismo agresivni, bar za sada, i želimo da čuvamo ono što je naše, poštujemo ono što je tuđe. Što bi rekli, svoje ne damo, ali tuđe nećemo, pa eto. Jasno, ovo je. Hvala vam, pukovniče, što ste ustali ovako rano za nas. Nije gospodin teško. Đošić će vas sačekati u Skerlićevoj, ukoliko želite da svratite do kulturnog centra Ćirilica u Beogradu. I vidite šta eto, rade, čime se bave, ne. Koje knjige na Ćirilici sve možete da čitate. Pa eto, kod nas u tom našem kulturnom centru ima, recimo, ima jedna naša pravoslavna slikarka koja se zove Olgica Stefanović, recimo njen pravoslavni bukvar, možete pogledati. Ja to kad kažem ljudima, ovo nije knjiga, ovo je umetničko delo. Zatim, jer je tako pisano i štampano da treba pogledati. Onda kod nas obično izlažu knjige samo naši prijatelji. I sve su knjige normalno na Ćirilici, tako da eto, vredi videti, vredi svakako videti. I ko hoće dođu u Skerlićevu, ja ću biti za jedno sat vremena tamo neka, i bit ću još sat vremena, eto, i da ko hoće kafu da popije, bit će Hvala vam što ste poranili, vreme je da nastavimo sa programom, ali vreme je i za reklame.